Prema prognozama meteorologa narednih dana nas ne očekuju padavine. Na rekama su povišeni vodostaji, ali nema opasnosti od izlivanja. Kiša koja je padala prethodnih dana prouzrokovala je manji porast reka. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je lokalne samouprave na moguće izlivanje, ali se, iako je bilo bojazni, scenario sa poplavama od maja prošle godine nije ponovio. Nadležni su na vreme preduzeli sve mere pripravnosti. Republički hidrometeorološki zavod je također saopštio da su spasilačke jedinice ipak spremne za slučaj izlivanja reka nakon kiše i raspoređeni su na najkritičnijim tačkama. Tim za spasavanje na vodi pratit će situaciju narednih 48 sati, kaže načelnik sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Predrag Marić.